التي تطوي الدروب بين البدائن والشعوب بحضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب حضرة الذكر الحكيم وحدنا رب القلوب وحدنا رب القلوب ولحفظ آيات الكتاب ها قد أتينا كل باب نمضي على درب الصواب من قبل أن da crijevam i kvrče. Hajde, znada da sam dan cijeli dan radio je priglatnio. Eto nas, idemo! Jeste vi proučile bismilu? Ja jesam. Jo, ja nisam, šta ću sad? Pa bolan čeko, koje ne jede bismilu, s njim šeitan jede. Je li ovo bogati riža? Pa vidiš da je jest. Da je sada je baba. Vidiš. A što to? Ma baba kad je bio na umri, riže je bilo njem priko glave. Još baba kaže, samo hoću čiken čiken, a njemu uvali rižu. Ma oni Arabi samo jedu rižu. E, moj babo, sad znam kako ti je bilo. Što li je baba bio danas o neko ljut? Jo, ja sam bio trtio. Salim sallallahu alejhi selam je rekao, kad jedeš reci bismila, kad jedeš jedi desnom rukom, kad jedeš jedi spred sebe. A možda ti malo, ko si toliko davala jes? Ispašće ti oči u jelo. Allah te uputio. Šta? Ti još jednu. Ruke uzdrav, vidim te. Sad! Samo ti ne možete me samo borba. Zar jedeš to što ti je ispalo na pod? Pa ja ne da ću pojesti, hoće ostaviti šeitan i da oni pojdu. Subhanallah. Što ti, brato, oblizuješ prste? Lizat je prste sunet. Ja ne znam se u kojoj hrani baričat. Popunite, poravnajte safove. I desnu ruku, pusti, sažici. E tako, e sad se okreniš pre njeg, kaže, selam aleikum mirnese. Selam aleikum mirnese. U njega moraš gledati. Evo, gledam u njega. Evo u mene, gledam, okej. Okay. Evo u mene. Znači. E moraš samo glasiti. Da. No. Selam aleikum mirnese. Selam aleikum mirnese. U mene ćeš gledati. I mene gledati. Salam aleikum, babo. Reis da radi na žire. Ja, ono, kad je Abdurrahman bio zadnji. A ti ćeš reći, ej, nisam bio zadnji, ja sam bio treći. Ajde. Aj, zato ću i njih. Oću gledati u njega? Ja.
Hej, ja, ja. Nekaj, slobodno se ne smije ti govor. To mi je vele smijaj, ne mene vrije. Ja, ja, ono, kad je Abdurrahman bio zadnji, a ti ćeš reći, hej, ja nisam bio zadnji, ja sam bio treći. Hajde. Ja, ono, kad je Abdurrahman bio zadnji. Nisam ja bio zadnji, ja sam bio treći. Alo, popustit će u mene žici. I onda ti oda ludnicu, a da je filma sjećaš je. Ja, ono, kad je Abdurrahman bio zadnji. Nisam ja bio zadnji, ja sam bio treći! Odlično. Da ste proučili, bi smjeli. Možete povijest, zato sve nismo snimili još. Neka. Čujemo i pokavaramo se. Čujemo i pokoravamo se. Čujemo i pokoravamo se. Znači, čujemo i pokoravamo se. Čujemo i pokoravamo se. Pokoravamo se. Kopora. Čujemo i pokoravamo se. Pokoravamo se. Ajde, čujemo i pokoravamo se. Ne znam. Hajde probaj. Čujemo i pokovaramo. Pokovaramo.